Iako je Kosovo kategorizovano kao područje sa niskom stopom ove zarazne bolesti, mladi sve više imaju svest o prevenciji. Organizacija Mlada aktivna Gračanica je povodom Međunarodnog dana borbe protiv HIV-a organizovala akciju podele kontraceptivnih sredstava. Cilj je da mladim ljudima ukažemo na važnost korišćenja prezervativa i da im skrenemo pažnju da je neophodno da zaštite sebe i od HIV-a, ali i od drugih polnih bolesti. Mreža za građanski aktivizam nas je podržala da kupimo prezervative, tako da eto, danas smo tu i želimo da eto, mladima ukažemo da je važno da koriste kondome i zbog polnih infekcija, ali i da zaštite sebe i od možda neželjene trudnoće. Međutim, malo je onih koji su bili zainteresovani da sami priđu i učestvuju u akciji, pa su volonteri prilazili građanima. Stari ljudi uglavnom kažu da im nije potrebno ili neko oženjen ili su žene udate, dok mlađi ljudi se uglavnom nasmeju i uzmu, tako da tu se malo vidi kome je potrebnije. Jedan od članova Mlade aktivne Gračanice, Aleksandar Nedeljković, kaže da je najveći problem što mladi nemaju seksualno obrazovanje u školama. Iako je 21. vek, ljudi i dalje ne koriste kondome toliko. Jel znaju uopšte mladi nešto? Pa u tome i jeste najveći problem što ljudi toliko nisu edukovani o tome. To bi najviše trebalo da se u školama uči o tome. Ni lekari u Domu zdravlja Gračanica nisu želeli da govore o prevenciji seksualno prenosivih bolesti. Od 1986. do 2020. godine na Kosovu je zabeleženo manje od 150 slučajeva, pri čemu dominira opština Priština sa najvećim brojem prijavljenih.